Ova škola je bezmalo stara 100 godina. Građena je u periodu 1923-25. Godine. Prvi put je ozbiljnije renovirana 71. Godine, dakle skoro pre 50 godina. A sada je kompletno renovirana. Direktor će reći šta je sve urađeno. Dakle, možemo da kažemo da je Pirot dobio jednu novu, modernu školu na radost učenika, profesora, nastavnika, roditelja i na radost celog grada. Ja želim da se zahvalim đacima i roditeljima na strpljenju, izvođačima radova na vrlo dobrom urađenom poslu. Naravno, Kancelariji za javno ulaganje Vlade Republike Srbije pripada najveća zahvalnost jer su oni finansirali obnovu ove škole. 140 miliona dinara je uloženo i vi ste mogli da vidite da je kompletno renovirana škola, da su sve učionice nove. Mi smo naravno kao grad malo pomogli nameštajem, opremom drugom i raznim drugim tehničkim i logističkim stvarima i nadam se da će ova škola nadalje živeti sa još većim brojem đaka. Jer ono što radimo to je za đake da uče u savremenim uslovima, da uče dobro, da pohađaju nastavu u kvalitetnim uslovima i nadam se da će ova škola biti puna đaka. To želim i direktoru i celom gradu. Ova škola treba da bude primer kako treba da izgledaju sve ostale škole u našem gradu. Pre svega smo primenili principe moderne gradnje i energetske efikasnosti. Kao što vidite, prozori su dakle, kvalitetni, fasada je kvalitetna, rasveta, grejanje, sve. I to je učinilo da ova škola ne dobije modern izgled, nego da bude u svakom slučaju efikasna. Dosta novca je do sada uloženo u školu 8. septembar. U školu Mladost. Škola Mladost će u narednom periodu dobiti i fiskulturnu salu, a možda će najveće ulaganje i najobimniji i najzahtevniji radovi vrlo brzo uslediti u srednjoj školi gimnazije. Tako da Pirotčanci mogu da se pohvale da deca i osnovna i srednja škole idu u možda najboljim uslovima koji trenutno postoje u Srbiji.